da će Gospoda se molitveno svi srećamo jedni drugih, a pogotovo naših pokojnika. Jer ako se mi njih ne srećamo molitveno, bojim se da će nam zameriti. Jer smo to dužni da činimo. Treba da se sretnemo sa njima. Neko pre, neko kasnije, ali obavezno. Neće nikom imojići da to. I dobro je kad se budemo sreli, da se oni nama obraduju i mi njima. Jer ako se ne budemo molili za njih, bojim se da će se postideti nas. Zato je to, taj izraz ljubavi jeste u stvari molitva. Jer molići se za njih, raduje se i Gospod tome. Zato što oni slave Gospoda, a mi, naš kontakt sa pokojnima jeste preko Gospoda. Zato mi se molimo Gospodu našem Hristu za njihove duše. I to je taj trougao. Naše molitve idu Gospodu, Gospod ih upućuje njima, naša sećanja, a oni slave Gospoda. I tako i oni nas poznaju. I to je ta veza. Ne može da bude drugačije. Ne možemo drugačije da znamo o pokojnicima ništa bez Gospoda. Jer on je proputio taj put i niko drugi. Svi se akću u svetu kroz istoriju da dođu u kontakt sa pokojnikom, naročito spiritisti, i prizivaju ih. Nažalost, tu se umeša đavo, pa ispadne sasvim nešto drugo. Znači, najpravilniji odnos naš prema pokojnicima je ovaj. Da se sećemo njih preko liturgije, preko žita ili koljiva i da činimo milostinju za njih. I da budemo svesni da pokojnici znaju sve. Imamo svedočanstva otaca u jednom manastiru, neka bratija nisu se baš dolično ponašala. I pokojni oci koji su bili pre otišli u večnost, javili su se igumanu da ih da opomene bratiju, da im kaže, mi znamo što oni radi i stidimo se. Zato moramo da pazimo na svaki naš korak. Eto, toliko. Ne bih mogao mnogo da pričam, da vam ne dosadim, ali da znate, to je taj put. Naš molitveni put Gospodu. Gospod upućuje pokojnicima naše molbe, a oni slave Gospoda. I tako je taj kontakt i to je taj put koji ide u večnost i koji nas uzvodi u večnost. A njih nizvodi ka nama da oni brinu i dalje o nama. I znajte, pokojnici brinu o nama. Zato moramo biti dostojni da je zato. Eto još jednom moja blagodarnost svima vama, a da nastavimo i dalje da se molimo. Jer ne znamo ko će pre. Prepodobni Teofan Zatvornik i kaže toj majici koja je tugovala za ćerkom, ne tuguj preterano, jer ako nećemo sutra mi tamo, onda znaj prek sutra ili nak sutra, ali ćemo i mi tim putem. Zato tako treba da razmišljamo. A tuga, to je neophodna. Hristos nije protiv tuge, samo da ne očajavamo. Naša tuga treba da bude sa merom. Tuga kao za rastankom. A svaki rastanak obećava i sastanak. Prema tome, sad se rastajemo privremeno, a sastaćemo se večno. I zbog toga i vredi živeti. A vredi i tugovati, ali sa nadom.